posvećena je moje zemlji, a to smo svi mi. Koga god zanima kako to izgleda, Draško Ređep je to lepo rekao, priča o tranzicionim Kainu i Avelju. Ja bih voleo da podelimo mišljenje pa da se čujemo i da vidimo dok smo stigli. Dobri ljudi iz knjižnice opštine Vršac i Prometeja su mi rekli da se bacimo na posao na novu knjigu pa ćemo da vidimo dok odigramo.